Od Jelene, Jelena, da ili ne? Šta ste rekli odakle dete, ko je, šta je? Banja Luka, 17 godina, rekli smo. Pa meni je ovo bilo jako dobro. Pa dobro, da ili ne? Da. Hvala. Ostaješ i u ovom ozbiljnijem takmičenju. Dobro, Vanja, biraš, izvoli. Marija Šerifović. Šta? To je isto. Jelena? Vanja, bila si odlična. Moja jedina zamjerka za ubuduće će biti styling. Tvoja, pored neospornog talenta, vidjela si, dala sam ti odmah glas, ustala sam, igrala sve što treba, fantastično, ali molim te sada da se manemo beli košulja i crni sakoa, nisi apotekarka, nisi ono. Znači, ajde sada da napravimo jedan iskorak i ka tome, da neko ko ovako dobro peva i ko je tako mlad ima i to na sceni, što je jako, jako bitno, da ne bi bila dosadna. Generalno, mislim da je ova poprilično dosadnjikava pesma Tijane Dapčević u tvojoj izvedbi dobila jednu stvarno interesantnu notu. Obično su dosadne pesme još dosadnije kada vi kandidati pevate, da. A ovo je bilo jako interesantno, tako da bravo za tvojih 17 godina. Bravo. Tako je, da. Mislim, najlakše ti je da ti kažem, Vanja, da dođeš u pižami sledeće. Prestanite tamo. Devojke, dobroveče. Dobroveče. Ja stvarno ne znam. Izvini, jer bilo bi, verujte mi da bi bilo pitanje u baražu, šta bi bilo sa Teom i Vanjom? 100% da ga ima. Bi, definitivno. Ja ne znam o čemu je reč ovde, stvarno. Ja bukvalno ne znam šta im je. A istina je, Jelena, to veruje mi. Ja se bukvalno ne slažem ni sa jednim članom žirija, ni za jednu, ni za drugo. Meni je kao da nismo bili u istoj prostoriji. Ti si van serijski talent. Jeste. Stoji da je to bilo, nije to bilo mlako, to je bilo mlado. Mlado. Ti si mlada. Za ovako velike pesme koje si ti pevala, potrebno je malo ipak godina. Ti si bila bez greške, ti si mlada, ali doći će to sa godinom. Ti si tako veliki potencijal, bilo mi je zadovoljstvo da te slušam. I stvarno, da ne sitničarimo više, kada neko zna da peva, ajde da kažemo, bilo je super, ajde da koljemo one za koje ima šta da se kaže. Za ovakve devojke treba, bre, da se hvale. Treba da im se da vetar u leđa, majke. Hvala vam puno. Dobroveče, Vanja. Dobroveče. Za 18 godina ti si zverka opasna. Da li si radila sa Marijom ili ne, to je nebitno. Radila je, oči mi ispale. I bitno je. Oči mi ispale. I to se vidi. I njoj su ispale oči. I evo da se ovako pred svima zahvalim, Marija, hvala vam puno. Ma beži, dete, drago, sve si mi živce pojela. Ove tri sede imaju ime Vanja Knežević. Što se čuje? Sad to me interesuje. Nebitno, jer je ovde, pored rada sa njom, čuje se prirodni talenat koji jednostavno može samo da se nadgradi, ali ono što ti prirodno imaš sa 18 godina, ovo je bilo monstruozno. Dobro, čulo se na početku ovog takmičenja kad smo krenuli, kad je Vanja došla, nije pevala ova. Uf, ali čim je ona kod Marije... Ali nije pevala ovako. Ne, ovo je jedna nadgradnja, jedan rad, ali ovo je... Ali ovo je tako prirodni talent koji pravi mentor, koji zna to da prepozna i zna da izabere prave pesme, može čuda s tobom da napravi. Vanja je isto ovo prvi put takmičenje u Zvezdama Granda. Tako je. Nemoj da se ljutiš, lutko, lepo, ali ti meni deliš još da imaš manje od 18 godina. Pa hvala vam, to mi dosta ljudi kažu, meni je to kompliment. Pa nije, ali stvarno deluješ onako, nemoj da se ljutiš. Što će biti super za 10 godina, opet će biti. Da, bebost onako. Ali moramo, Vanja, da ispravimo jednu nepravdu. Moramo jednu nepravdu da ispravimo. A tiče se Saše Popovića. Da. On nikada, a to Vanja je htela da kaže, ona imala prilike na sceni. On nikada nije rekao da je ova devojka pobedila u takmičenju... Neki novi klinci, u trećoj sezoni, u jednoj posljednjoj, da. I Popović neće to da kaže. Pa, do duše, ja sam to pomenula kada sam došla u prvi krug, kada sam otpjevala i izabrala Mariju. I on je mene pitao, pa jesi ti takmičila ikako do sada u nekom takmičenju, bilo kojem? Ja kažem, pa ja sam pobjedila u trećoj sezoni takmičenja neke novi klinci. I kaže on meni, a ti si pobjedila u toj sezoni. Pa ne, on je malo stariji čovek sada, znaš. On ne može baš sve toliko da pamti, mislim. Ipak Čika Sale ima
X godina, tako da... Međutim, to nije ni prikazano. I onda je uslijedila lavina komentara, da li je ovo pobjednica, zašto nisu rekli. I onda sam ja morala da odgovaram, evo sad konačno da kažemo, da, ja sam pobjednica. Treće se zove takmičenje neke to je to! Da ispravimo tu nepravdu i tako dalje. Hvala Boju na to. Verovatno su tvoje suze sinoć mnoge zabolele. Svi koji su gledali emisiju, posebno verujem tvoje roditelje. I evo još jednu nepravdu, ajde da ispravimo, da kažemo razlog više da si ti zaista vredna ovog takmičenja i da samo možda mnogo lično ne shvatiš neke komentare koje oni umeju da kažu surovo, zar ne? Podsjetim, pošto sam i ja malo krečana, nisam ni ja mnogo mlađi od ovoga Popovića. Što splakala beš ti? Pa, uslijedili su neki komentari koji onako, pošto ja generalno kroz sve u životu idem srcem i ne znam, tako sam prosto i vaspitana i ne znam drugačije i onda kada je u pitanju malo onako teži komentar da se prihvati, karakterom da se prihvati, onda ja reagujem suzama. Da je to bilo nešto u vezi neke druge stvari, a ne generalno moje ličnosti, ja možda se i ne bih rasplakala, ali pošto je to bilo baš onako teško, nisam mogla. Trudila sam se, suzdržavala sam te suze, ali nisam uspjela. Ali dobro, sve je to ljudski, je li tako, na kraju krajeva. Šta kaže Banja Luka? Jesu ponosni sugrađani na tebe? Jesu, jesu. Te prepoznaju? Pa evo, već me prepoznaju. Mene iskreno to iznenadi jer ipak nije prošlo toliko dugo vremena da se takmičim i sve to, a već me prepoznaju, traže da se slikaju sa mnom, javljaju mi se, što mi je svakako drago jer ja to volim, volim da imam taj kontakt sa ljudima, ali evo prilika da pozdravim i svoj rodni grad Kneževo, pošto sam ja rodom iz tog grada. To je manje mjesto, ali sad sam trenutno u Banja Luci, pa eto da pozdravim ih i njih, pošto su, dok sam se takmičila u nekim novim klinicima, ogromnu podršku meni pružali. Čak su mi i doček napravili kad sam pobjedila, to je bilo onako baš spektakularno. Tako svaka da, eto, čast. Pozdravi za njih.